ima štand. Često ne majice za spavanje. Često ne da se presvuče, da ne smrdi. Ima štand, sve sve što to bilo. Čanko, debo, da sve tamo ima. A prvi dobro za mori, sve što sve vidite da će niko ne sme da ulazi prozor, niti da izlazi napolje u narednom periodu. U prozoru? Tako je rekao prodavnica. A, okej, lepo. Što neko zove? Ne sme da ulazi kao prozor. Imaćemo kuću. Šta, šta? Ne sme da ulazi kao prozoru i da ne ulazi kao prozoru. Dok se spada to, a? To, misli to? Pa, pre, vam. Da, da. Pa, ba, to. Nećeš mi hvala za tri dana. Neće, pa da. Još ako je nikad. Neće nikad više. Izdrži, molim te. Pa znaš i šta si ti izdržao ovde da bi neko nečije uvredio? Evo, vidi, ja naučio. Ona meni sad vređala majku. Sva što, ja sam ovako. I meni. Tako da... Ni... E, ostavi to, složit ću ti, pomoću ti ja. A? Ja? Šta se razgledalo? U životu nisam nekom drugom, a ne njoj uzovi. U životu mi napoji... A sad najbolje da ti podjebam u ovoj situaciji, ima zajebavati.